Ovo, ti je, ovo je život. Imaš brata pedera, devojku prelepu, igraš kanter i streamuješ. Brat nice. Peder. Sane. Jebem li te usta, te jebem ja. Nije provadio. Ja neću da igram, evo sad ću izaći. Evo, ja sam izašao. Izašao se. Povlačim poljubac. Ha? Povlačim poljubac. Nemoj da povlačim te. Da idem, možeš mi donesiš jedno? Ajde. Aj, falati. Ne, neću da igram. Ne igram, brate, za sad. Ja zašto što? Muđo! A? Muđo, ne igram više. Što? Dok se ne izvineš. Evo, brate, igram ja onda se tebe, može. Može. Da je bilo lazio! Neću dok se ne izvineš. Neću ti se izvinem, ne možeš neću. Neću. Stefane, mogu će igramo čati na pet. A ne, mogu, pa ne, neće startuje game, to je problem. Ne mogu. A sad sam igrao sa njim i nikad više. Ne. Neću dok se ne izvineš. Neću ti se izvin. Izvini sa me. Izvini mi se. Matem. A, ulaziš pa? Ulaziš pa? Ulaziš pa? Ulaziš pa? Ulaziš pa? Ulaziš pa? Tako kako te volim kad rašaš.